Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu za 2. jul u večerašnjoj hronici, između ostalih i ove teme. Deponije na putu sve efikasnijeg upravljanja otpadom. Uručeno 17 ugovora izvođačima ovogodišnjih javnih radova. Predstava u svetu bajki otvorila dečije programe Pirotskog leta. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Na regionalnoj deponiji Piro danas je održan sastanak u sklopu projekta Program čvrstog otpada u Republici Srbiji koje se realizuje u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine i partnerima. Da građani okruga u naredne 3 do 4 decenije mogu na bezbedan i pravilan način da odlažu otpad, znače i projekti koji se na regionalnoj deponiji realizuju kroz program upravljanja čvrstim otpadom. Najnoviji rezultati su... Raspisana međunarodna javna nabavka za izgradnju kompostane, izabran je izvođač, rok za izvođenje radova teče od 1. juna, rok je 365 dana, posle završetka ima rok 365 dana za probni rad, tako da mi se očekujemo da fizički izvođači budu već na terenu sredinom jula i da krenemo u izgradnju kompostane. Izgradnja kompostane doprineće daljem unapređenju upravljanja otpadom. Na tom putu značiće iskustva francuskog Sigtoma, najvećeg evropskog javnog operatera u ovoj oblasti, u državi gde se počeci industrijskog upravljanja otpadom beleže 80. godina prošlog veka. I vi ćete svakako imati tu prednost da ćete moći na jednom kraćem roku da sprovedete to i da naučite na tuđim greškama i da sprovedete nešto što će imati malo pragmatičan ili industrijski pristup kako biste mogli da imate što efikasnije, dakle, sam tretman i preradu otpada. Preradu otpada koji se i na deponiji u Pirotu tretira kao resurs. To omogućava i otvaranje novih takozvanih zelenih radnih mesta. Primer za to je izgradnja linije za sekundarnu separaciju otpada. Izvesni koraci u budućnosti ka boljem kroz program čvrstog otpada u Srbiji na Pirotskoj deponiji i... I sad je u toku javna nabavka za izgradnju druge ćelije, za zatvaranje prve ćelije, za izgradnju novog sistema za prečišćavanje otpadnih voda, za izgradnju sistema za prikupljanje biogasa, za izgradnju edukativno-obrazovnog centra, za izgradnju skladišnog prostora za kabasti otpad i sve ostale prateće sadržaje u tom delu. Očekujemo da negde septembra ili oktobra bude izabran izvođač radova. Kroz sve projekte programa unapređenja infrastrukture za upravljanje otpadom u deponiju se ulaže donacija od oko 17 miliona evra. Cilj programa je efikasnije upravljanje otpadom u 6 regionalnih centara u Srbiji. Pirotska deponija je dobar primer, kažu iz francuske agencije. Ona je izgrađena i radi u skladu sa standardima Evropske unije, tako da sad nastavak projekta jeste da se unapredi sistem gde je to moguće. Trenutno je svaki od tih 6 regionalnih centara u drugom nivou razvoja. Cilj je zapravo da svaki od njih prilagodi svoj sistem upravljanja otpadom, tako da celokupan sistem od početka, od primarne selekcije pa do deponovanja, bude u skladu sa standardima Evropske unije. Proces upravljanja otpadom stalno se unapređuje i u Evropi. Srbija je sebi zadala kratak rok, ali... Srbija je sebi svakako postavila jedan veoma ambiciozan cilj. Dakle, mi u Francuskoj smo imali tu šansu da smo imali dosta vremena da uspostavimo ovo, dok ste vi u Srbiji sebi postavili vrlo kratke rokove, tako da mi smo tu videli jedan veliki izazov u saradnji sa vama, kako bismo mogli da vidimo da u jednom rekordnom vremenu uspostavimo rezultate koji će biti manje više slični onima u Francuskoj, kako biste mogli da imate što efikasnije prikupljanje otpada, njegovo sortiranje, ali takođe kasnije u razvoju cirkularne ekonomije. Program čvrstog otpada u Srbiji realizuje se u saradnji Ministarstva zaštite životne sredine i Francuske agencije za razvoj, a finansira se sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj. Predstavnici regionalne deponije već imaju ideje za nastavak saradnje na značajnim projektima u oblasti zaštite životne sredine u Pirotu.
Danas su u gradskoj upravi uručeni ugovori izvođačima javnih radova kojima su odobrena sredstva za sprovođenje ove mere na lokalnom nivou. Ovom prilikom predstavnici grada Pirota i pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje govorili su o sufinansiranju mera samozapošljavanja u ovoj godini. Na svečanosti u gradskoj upravi uručeno je 17 ugovora izvođačima javnih radova kojima su odobrena sredstva za sprovođenje ove mere na lokalnom nivou. U javne radove ove godine biće uključeno 43 lica. Prve godine učestvujemo u ovom programu i ja mislim da je to jako dobro za ove male sredine, odnosno za sela. Znate, u selima ima jako puno poslova, kod mene konkretno u selu, svi po nešto rade. Međutim, dođe sad period kad svi imaju svoje obaveze i onda nam zaostaju neki poslovi. Naravno, odredimo čoveka koji će to da radi i ovo je apsolutno dobro što će on za to i uzeti neku, nije neka značajna, ali neku minimalnu naknadu. Njemu će svakako značiti, a značiti i selu, jer će selo biti, da kažem, uređeno. Topljudo i Zaskovci su jedna mesna zajednica, jedan radnik u Toplom dole, jedan radnik u Zaskovcima, znači dva radnika ukupno. Nastavljamo tradiciju da osluhnemo pre svega želje i potrebe sela i opet i ove godine stavljamo akcenat na selima i saradnju sa predstavnicima mesnih zajednica, naravno i gradskih i selskih, i upošljavanje ljudi pre svega sa sela i dugoročno nezapošljenih lica sa nacionalne službe, ali opet iz njihovog predloga i na osnovu ono što smatraju da je selima potrebno. Ovo je prva godina da nećemo imati angažovano žensko lice, 7 muškaraca imamo koji su zapošljeni. Grad Pirot za realizaciju ove mere izdvojio je 6 miliona dinara. Javni radovi su samo jedna od mera koje grad sprovodi preko Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. To je jedan dobar instrument ne samo za kratkotrajno zapošljavanje ljudi koji su teže zapošljivi, nego i za rešavanje mnogih problema u mesnim zajednicama i ja se zahvaljujem i predstavnicima mesnih zajednica i preduzetnicima koji zajedno sa njima sarađuju što se prijavljuju na ove javne radove, jer zaista često ili ne vidimo neki problem ili ne možemo da stignemo da rešimo neki problem preko institucije javnih preduzeća koje imamo u našem, da tako kažem, portfoliju ili vlasništvu ili kontroli. Ovom prilikom predstavnici grada Pirota i pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje potpisali su ugovor o sufinansiranju mere samozapošljavanja u ovoj godini. Ugovorom je predviđena dodela 33 subvencije. Od 2019. godine grad je izdvojio ukupno 27 miliona dinara. Nacionalna služba izdvojila 25 miliona 160 hiljada dinara, znači sa ovim budžetom od 52 miliona 170 hiljada dinara finansirano je blizu 200 nezaposlenih lica koje je pokrenulo sopstveni biznis. Dakle, ukupan budžet za sve mere zapošljavanja u toku ove godine iznosi 24,9 miliona dinara i ukupan broj lica koji će koristiti ove mere je 110. A ako imamo neku vrstu rekapitulacije, a počeli smo ovo da radimo unazad koliko od 2015. godine, ukupno do sada smo za ove namene izdvojili zajedno sa Republikom 184 miliona dinara i 1141 lice ili preduzetnik ili korisnika subvencije je bilo u ovom periodu. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj objavila i javni poziv poslodavcima za realizaciju obuka na radnom mestu koju će proći 16 osoba. Stručnu praksu proći će 18 lica, kaže gradonačelnik Vasić. Samo ove godine 110 osoba će koristiti mere koje grad sprovodi, ističe Vasić. Nastavku pričamo o javnom pozivu grada Pirota koji realizuje u saradnji sa ZIP centrom za mlade. Naime, javni poziv se odnosi na realizaciju obuka na radnom mestu kod poslodavaca koji imaju potrebu za kvalifikovanom radnom snagom. Sve troškove obuka finansira lokalna samouprava Pirota. Poziv je otvoren do utroška sredstava, a najkasnije do 31. decembra ove godine. Za ovu meru grad Pirot je izdvojio 2 miliona dinara i uplanuje da se 16 nezaposlenih angažuje kod različitih poslodavaca. Dokumentacija za prijavu, kao i neophodne informacije, dostupna je poslodavcima u ZIP centru u Takovskoj ulici broj 24 ili mailom zipcenter@gmail.com.
Vreme za gosta u studiju. Sa mnom je Mina Ružičić iz Crvenog krsta Pirot. Mina, hvala na vremenu i dobrodošla u studiju. Hvala vama. Letnji meseci, ja sam malo predala u onom generalnoj najavi, dovode do toga da su ljudi uglavnom na godišnjim odmorima i da se nešto ređe odazivaju akcijama dobrovoljnog davanja krvi. Kakva je trenutno situacija? Tako je, tokom leta je slabiji odaziv građana. Mi smo i dalje, i ove godine smo dobili nagradu za najhumaniji grad. Međutim, leti zbog odmora, također nije samo u Crvenom krstu Pirot, davanje se i u Tigr Tiresu i u Tigru AD, i u školama imamo dobrovoljno davalaštvo, međutim, tokom letnjih meseci škole ne rade, ljudi su i na odmorima, i velike su vrućine, i odaziv građana je dosta slabiji. Da li to znači da trenutno fale gotovo sve jedinice krvi? Da, da. Sve jedinice krvi su potrebne, tako da ovom prilikom apelujem na građane da dođu u što većem broju i da daju krv. Danas neće biti one klasične akcije, navikli smo utorkom da je ima, to je li tako onaj drugi, treći, četvrti utorak. Kakva je saradnja sa samim centrom? Saradnja sa Zavodom za transfuziju krvi Niš je odlična. I dalje održavamo akcije svakog drugog, trećeg i četvrtog utorka u mjesecu. U prostorijama našim Jevrejska broj 2 od 9 do 15 časova. Imate često i one akcije kada, evo, malo pre ste pomenuli kompaniju Tigar Tiresu, škole, odazivaju se pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Da li postoje neke određene akcije kada pozivate konkretno određenu populaciju i određene, recimo, firme? Kako to funkcioniše? Ne, u Tigru veliki broj davaca iz Tigra Tiresa i onda im tako i olakšavamo davalaštvo da se direktno tamo da krv. Što se tiče škola, mnogo je lakše da učenici dođu i da daju u školi nego da dolaze kod nas u prostorijama. Međutim, svi građani su pozvani da dođu i da dobrovoljno daju krv. Ono što svakako jeste donekle mali problem, moramo da kažemo da jesu te prostorije nekako male. Da li se razmišlja eventualno o tome da se sam prostor gde se organizuju akcije i malo proširi? Znamo da je bilo dosta akcije i u mesnim zajednicama i zaista su Piroćanci humani. Jeste. Razmišljali smo o tome i to je nešto još uvek u razmišljenju, tako da ćemo o tome vas obavestiti naknadno. Što se tiče samih dobrovoljnih davaca, koliko u proseku po jednoj akciji imamo Piroćanaca i da li ima tu onog muško-žensko, ima i žena davalaca, baš dosta? Ima, tako ima i žena, međutim muškarci su dosta u prednosti, više imamo muškaraca. Pa oko 70-80 budu na akciji, leti bude broj do 40, tako malo, smanji se. Ipak dešava se da neko u trenutku možda nije trenutno, da kažemo, sposoban za davalaštvo, pa se dešava da se neko i odbije, jel tako? Koliko to usporava donekle rad? Pa ne, mi na akcijama imamo možda jednog do dva davalaca koji budu odbijeni i to je iz nekih zdravstvenih razloga uglavnom. Eventualno ako se nekom u tom trenutku sloša, ali to je retkost. Uglavnom, bude broj koji dođe na akciju i da krv. Šta je upravo sa učenicima? Znamo da tu postoje one određene mere, 18 i više godina ili može i sa manje godina. Kakva je to situacija? Od 18 godina učenici su uglavnom, oni dosta su humani u Pirotu i imamo dobar odaziv i u školama. Međutim, trenutno zbog raspusta učenici ne daju krv, ali dolaze i mlađi i kod nas u prostorijama. Već od 18 kreću i daju krv. Da li tu ima ženske, muške populacije i što je ono što se dobija na kraju? Znamo, ranije smo navikli one čokoladice, majica, sad je to nešto malo drugačije. Sada bude čokolada i šolja, nekad bude i majica, zavisi, to već zavod odlučuje. Mina, a kakva je situacija što se tiče same zakonske regulative kada su u pitanju slobodni dani zaposlenih po davanju krvi? To firme odlučuju. Uglavnom se dobija taj dan i sutradan. Međutim, zavisi od svake firme, od firme do firme. To znači danas je neko dao krv, ali može da iskoristi recimo dan, dva kasnije, ali to zavisi isključivo od poslodavca. Da, da, da.
Šta je ono što vas očekuje u narednom periodu? Letnji meseci nije vas mnogo u Crvenom krstu, Pirot, vas tri ste tamo koje onako se smenjujete što se tiče godišnjih odmora i svih onih aktivnosti. Šta je ono što možemo da očekujemo evo tokom letnjih meseci? Tako je, pa eto, mi sad za početak očekujemo što veći broj davalaca, akcije koje imamo svakodnevno. Sad tokom letnjih meseci očekuju nas isto dosta posla, pa ćemo videti kako. Narodna kuhinja nam je trenutno na pauzi. Do kada? Do avgusta. Tačnije, 31. će se podnositi papiri za korisnici mogu da donesu svoju dokumentaciju i od 1. septembra krećemo sa radom. Da li se nastavlja na dva punkta? Da, i dalje. Sve će biti isto kao i do sada. Orijentaciono neki broj korisnika, rekla bih da je na početku ove godine bio manji nego prošle. Na početku je bio manji, međutim tokom godine se broj povećava. Svake godine, tako u početku, ljudi dok dođu, dok donesu dokumentaciju, jer nismo nikada stavili taj tačan rok dokad treba da se donese i onda je broj manji. Međutim, u toku godine uvek bude broj oko 600 korisnika. Mina, hvala najlepše na ovom razgovoru i vidimo se na nekoj akciji. Hvala i vama. A posle dobrovoljnog davalaštva govorimo i o novom ostvarenju naše medijske kuće, naime filmu u produkciji televizije Pirot Tajna. Biće premijerno prikazan sutra u našem jutarnjem programu u 8 sati i 10 minuta. Reč je o zajedničkom ostvarenju novinara, snimatelja i montažera koji su se potrudili da na najbolji način promovišu pirotsku peglanu kobasicu i dosadašnje sajmove. U filmu učestvuju proizvođači peglane, ali i drugih pirotskih delikatesa. Film na nešto drugačiji način približava publici tajnu pirotske peglane kobasice. Počelo je pirotsko kulturno leto, ispratili smo onaj prvi tradicionalni koncert amateri svome gradu, a ono što će sa sigurnošću obeležiti ovu manifestaciju i program u julu i avgustu jesu dečije predstave. I praksa je pokazala da je tih programa bilo malo ranijih godina. Ove godine zaista izvanredni programi, jedna divna predstava večeras, tako će biti i u narednih nekoliko dana. Nikola Marković, je li tako? Vidimo se Nikola ponovo posle eto godinu dana, vrelo je kod nas u Pirotu, ali to ne umanjuje ono uzbuđenje pred svaku predstavu. Deca ima i to potvrđuje stvari da smo mi negde željni ovakvih programa. Ovo je lep prostor, lepa tematika, dobro društvo, je li tako? Najbolje društvo na svijetu. Najbolje društvo. Ja kažem, mi glumci, barem mi koji se bavimo dečjim pozorištem, obožavamo naš posao. Ja kažem, ja ne starim. Ja ne starim zbog energije koju primam od svakog dana od dece. Nije lako raditi za decu, oni su i najbolji kritičari. Šta gledamo večeras, šta gledamo sutra, to jest narednih dana? Večeras i sutra naše pozorište igra dve predstave. Večeras igramo predstavu u svetu bajke, a sutra igramo jednu lepu bajku Mačak u čistom. Da, nešto na čemu smo odrastali mi, tačnije i vaše generacije i moje i mnogi generacije. Je li zahtevno u stvari negde pripremati se? Vas je dvoje na sceni. Ne, troje. Troje, ali tako, ali ipak sva pažnja usmerena, podeljene uloge, nekada se igra tako, po dve, tri uloge. Tako je, ja večeras igram tri uloge. Tri uloge, prilično komplikovano morate priznati. Prilično komplikovano, ali mnogo lepo. To je ono što ne može da se opiše, mislim. Ta razmjena čiste ljubavi i čiste energije, to je nešto što samo mi koji glumimo za decu možemo da osjetimo i osjećamo. Jer deca su, kao što ste i rekli u najavi, deca su najiskrenije i najteža publika, u stvari najveći kritičar. Da, najoštriji kritičar. Dete, ako mu se nešto ne svidi, on ustane i ode. Znači, ako ne uspemo u našem poslu da im držimo pažnju, predstava je propala. Mi trajimo, ova predstava je odigrana preko 1000 puta. Mi imamo predstav koji su odigrane po 3000 puta i nas traže. Zato i dolazimo svake godine u Pirot. Nije Pirot jedini grad u Srbiji koji obilazimo. Mi smo od Subotice do Vranja, gde god nas pozovu, mi dođemo. Raspored gusti ovog leta, je li tako? Pa jeste.
mislim u principu, evo da vam kažem, prošlog meseca smo odigrali 33 predstave, ovog meseca imamo oko 20, za avgust još pravimo raspored, imamo 15 do sad zakazanih, tako da je to, između 20 i 30 predstava mesečno. Čini mi se da ste negde skoncentrisani na ono što je klasika kada je dečija književnost u pitanju i koliko to negde publika prima. Znamo da živimo u vreme i novih tehnologija i neke nove književnosti, u stvari, tako, nekih novih romana, nekih novih likova. Koliko se negde deca i roditelji u stvari vraćaju na ono što je klasika, da je tako nazovemo? Ono što ja mislim da je naša dužnost, naš zadatak, je da negujemo prave vrednosti. Nije bitno da li je to nova bajka ili stara bajka, bitno je da je kvalitetna. I bitno je da prenosi deci neku poruku kako deca prihvataju svet i realnost. Deca prihvataju svet i realnost tako što im pokažeš primjerom šta valja ili šta ne valja. Mi ako im pričamo ovo ne valja, ovo, i non stop smo usmereni na to, nemoj ovo. Ne, pokažemo im lepo primjerom. I onda oni to lepo vide, pa možda ne prihvate odmah, ali negde u podsvesti to ostane i na taj način pokušavamo da delujemo. Mislim da umetnost uopšte ima smisla ako deluje. Da. Mi se trudimo da delujemo. Hvala vam, nećemo vas previše zadržavati. Deca nestrpljivo, ali i roditelji nestrpljivo iščekuju početak predstave. Jeste toplo, ali pretpostavljam da ste vi uzbuđeni. I drago mi je da vas vidimo ponovo u Pirotu. Dođite nam opet. Ako nas budete pozvali, doćemo. Hvala. Hvala još jednom. Prijatno. Da. Ova predstava i ovom predstavom u stvari se otvara taj dečiji program koji je zaista bogat. U naredna 4-5 dana imamo izvanredne dečije predstave, tu su i mađioničari. U svakom slučaju budite u Pirotu ili svi koji dođu u Pirot, ispratite ono što nudi Pirotsko kulturno leto. U nastavku govorimo i o sportu. Plivač Plivačkog kluba Sveti Sava iz Pirota Marko Vlajković učestvuje na Evropskom masters takmičenju u vodenim sportovima. Nagrađeni su članovi ski i snowboard kluba Stara planina, a pirotski atletičari ostvarili su zapažene rezultate. O nastupima pirotskih sportista u narednim minutima. Evropsko masters takmičenje u vodenim sportovima počelo je u Beogradu. Pirot ima svog predstavnika plivača Plivačkog kluba Sveti Sava Marka Vlajkovića. On je učestvovao u kategoriji od 30 do 34 godine. Uprkos jakoj konkurenciji u generalnom plasmanu zauzeo je 26. mesto isplivavši svoje najbolje vreme u 50-metarskom bazenu. Do kraja takmičenja očekuje ga još jedna trka u sredu 3. jula u 10 sati i 45 minuta. Održana je svečana skupština Skijaškog saveza Srbije u Kragujevcu na kojoj su uručeni pehari najboljim takmičarima i klubovima za prethodnu sezonu. Članovi Pirotskog ski i snowboard kluba Stara planina dobili su brojne nagrade. Dina Panić prvo mesto u ukupnom plasmanu snowboard kupa Srbije u kategoriji Deca 1, Mila Zdravković treće mesto u istoj kategoriji i Ilija Pešić drugo mesto u ukupnom plasmanu snowboard kupa Srbije u kategoriji Deca 2. Takođe je klub osvojio treće mesto ekipno na snowboard kupu Srbije i drugo mesto ekipno na državnom prvenstvu. Najbolje plasirana devojčica i dečak u svim kategorijama, na državnom prvenstvu su prošle sezone bili Dina Panić u ženskoj i Ilija Pešić u muškoj kategoriji. Veoma smo zadovoljni rezultatima i to nam je motivacija za dalji rad i postizanje još boljih rezultata u narednom periodu, kaže se između ostalog u saopštenju kluba. Atletičarka atletskog kluba Pirot Mina Stanković pobedila je na državnom prvenstvu za seniore u trci na 5 km. Mini predstoji učešće na svetskom prvenstvu. Piroćanac Dragan Kostić, koji nastupa za atletski klub Zemun, biće deo reprezentacije Srbije na balkanskom prvenstvu koje se održava u Sloveniji. Takmičiće se u troskoku. Da, svakako veliki uspesi i pirotskih sportista. Ovom informacijom mi završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite i dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.